Poštovani gledaoci, dobrodošli u Hroniku opštine Varvarin. U narednim minutima gledat ćete održana peta sednica Skupštine opštine Varvarin, usvojen drugi rebalans budžeta za 2020. godinu. Počinju radovi na rekonstrukciji ulica u Donjem Katunu i selu Varvarin. Uskoro rekonstrukcija mosta u Maloj Kruševici. Završeni radovi na iskopavanju arterijskog bunara u Varvarinu. Uskoro javni poziv za licitaciju za izdavanje lokala u opštinskom vlasništvu. Završena berba grožđa u Bačini. Sportski savez opštine Varvarin proglasio najperspektivnije sportiste u 2019. godini. Na dnevnom redu pete sednice Skupštine opštine Varvarin. Pred odbornicima lokalnog parlamenta našlo se više od 20 tačaka, među kojima je najznačajnija bila odluka o drugom rebalansu budžeta opštine Varvarin za 2020. godinu. Prošle nedelje smo održali sednicu Skupštine opštine Varvarin na kojoj je razmatran i usvojen drugi rebalans budžeta opštine Varvarin, obzirom da su se stvorile potrebe za izdvajanjem većeg dela sredstava na pojedinim pozicijama. U tu svrhu je rebalans budžeta i odrađen, kao i zbog potrebe za smanjenje finansijskih planova, jer je situacija sa COVID-om zapravo i tražila od nas da se budžet reguliše na taj način u smislu smanjenja nekih troškova, a obzirom da smo od namenskih sredstava za usluge socijalne zaštite od Ministarstva za rad i socijalnu politiku dobili namenska sredstva 2 miliona, ovim rebalansom budžeta smo takođe u budžetu prikazali ta namenska sredstva koja će biti iskorišćena putem konkursa za socijalnu zaštitu, a u pogledu raspisivanja konkursa za ličnog pratioca deteta u iznosu od 2 miliona 120 hiljada dinara. Takođe je u zadnji moment stiglo i predlog za izmenu finansijskog plana, odnosno plana korišćenja sredstava kada je poljoprivreda u pitanju. Tu je ostalo na istom nivou, sredstva su raspodeljena već po konkursima u iznosu od 20 miliona, ali obzirom da smo od Ministarstva poljoprivrede dobili, zahtevom smo se obratili, dobili saglasnost za izmenu politike korišćenja sredstava, a u smislu veće zainteresovanosti za opredeljenje sredstava za subvencije za nabavku mehanizacije, tako da je sa pozicije putovanja na seminare, obzirom da je situacija sa COVID-om tako da ove godine nismo mogli da utrošimo ta sredstva u te namene, mi smo prebacili sredstva, opet kažem, u istom iznosu, ne menjajući celokupan iznos koji je opredeljen ove godine budžetom opštine za razvoj poljoprivrede, izmenili da pokrijemo zapravo zainteresovanost veću u delu subvencija za nabavku mehanizacije i opreme. Takođe su se stvorili uslovi za povećanjem sredstava za održavanje nekategorisanih puteva i održavanje uopšte seoskih puteva, tako da smo do sada na toj poziciji imali oko 20 miliona, sada smo celokupnu poziciju povećali za 9 miliona. Što se tiče servisiranja javnog duga za uličnu rasvetu, do sada je bilo 13 miliona u budžetu, stvorile su se potrebe po mesnim zajednicama za dodatak od 5 miliona, tako da sada na toj poziciji imamo 18 miliona. U budžetu opštine Varvarin takođe će biti prikazane i sredstva od prihoda od izdavanja prostorija mesnih zajednica, što će mesne zajednice moći da iskoriste za neke svoje potrebe i da reagujemo po njihovim zahtevima. Takođe nešto što je pohvalno, što se našlo na dnevnom redu, a u pitanju je opet rebalans budžeta, jeste da smo i povećali sredstva za porodilje za 3 miliona i ja moram da iznesem zadovoljstvo da menjamo budžet u tom delu i da će Bog da iduće godine bude još više. Ono što obično su, gotovo svi su korisnici budžeta smanjili svoj budžet, ali je došlo do povećanja na nivou vrtića, obzirom da smo dobili saglasnost za povećanje 1 miliona, naime projekta gde su dve vaspitačice, to je u pitanju projekat u vrtićima Raste budućnost naše dece, u Obrežu su angažovane putem projekta dve vaspitačice, tako da su za njihove zarade potrebno oko 1 milion dinara. Takođe, za dom zdravlja
opredeljena su sredstva u iznosu od 700.000 dinara za rekonstrukciju i sređivanje fasade zgrade rentgenološke službe. U prethodnim emisijama ste mogli da čujete da smo mi dobili nov rentgen aparat od Japanske ambasade. Radovi su sada u toku i sređivanje unutrašnjeg prostora, tako da bismo dobili jednu kompletnu sređenu zgradu zarad naših stanovnika, zarad naših pacijenata i pružili adekvatnu zaštitu našim pacijentima. Ta zgrada će definitivno poprimiti jedan prilično lep izgled i potpun izgled sa opredeljenim sredstvima od 700.000 dinara koje će biti utrošena na sanaciju zgrade spoljašnjosti zgrade, odnosno fasade. Rebalansom budžeta smo takođe usvojili i izmenu dodatka od 3.200.000. To su sredstva koja će biti utrošena za završetak radova na zgradi koja će se koristiti za stanovanje za izbegla i raseljena lica. Tako da smo u budžetu morali i taj novac da prikažemo, a novac će biti potrošen za izgradnju garaža i uređenje parkova ispred te zgrade, takođe i za priključke na komunalnu mrežu, na gas i priključak za vodu. Na dnevnom redu našla su se i rešenja o razrešenju i imenovanju članova opštinske izborne komisije u stalnom sastavu, razrešenju i imenovanju predsednika i članova komisije za stipendiranje studenata, a razmatrani su i predlozi godišnjeg plana rada predškolske ustanove Naša radost za 2020-2021. godinu i razvojnog plana rada vrtića za period avgust 2020. septembar 2023. godine. Građevinska sezona u opštini Varvarin je u toku. U narednih mjesec dana bit će rekonstruisane dve ulice u selu Varvarin i Donjem Katunu, a očekuje se i početak radova na rekonstrukciji mosta u Maloj Kruševici, ističe predsjednica opštine Varvarin Violeta Lutovac-Đurđević. Ovih dana je završena javna nabavka i sledi nam potpisivanje ugovora za radove koji će se izvoditi na asfaltiranju u mesnoj zajednici selo Varvarin i u mesnoj zajednici Donji Katun. Zapravo radovi su na rekonstrukciji postojećeg puta u mesnoj zajednici Donji Katun sa izdizanjem šahti, kanalizacionih šahti iznad nivaleta, tako da će ta rekonstrukcija započeti nakon potpisivanja ugovora koji se očekuje ove nedelje. Radovi će izvoditi javno preduzeće Kruševac Put. Vrednost radova je 6.429.000 bez PDV-a, sa PDV-om 7.715.000, a što se tiče asfaltiranja u selo Varvarinu, dužina je oko 360 metara, s tim da će takođe isti izvođač radova. U pitanju je rekonstrukcija postojećeg asfalta, a suma je 4.500.000 sa PDV-om. Ukupna vrednost nabavke je sa PDV-om oko 11.000.000. Ono što nam u narednom periodu dolazi još od tih većih radova jeste i rekonstrukcija postojećeg mosta u Maloj Kruševici. Vrednost ovih radova je 2.600.000, takođe je izabran izvođač radova i očekujemo uvođenje u posao u narednim danima. Ukoliko ova situacija sa vremenom, vremenska situacija nam dozvoli da se završe radovi u toku ove godine. Vrednost ovih radova je 3.300.000 sa PDV-om. Ono što je aktualno u opštini Varvarina kada su pitanje radovi, jesu i završeni radovi na iskopu bunara u blizini fabrike vode. Celokupna vrednost radova je 3.500.000 sa PDV-om i ono što nas očekuje u narednoj godini jeste i planiranje povezivanja tog iskopanog bunara sa fabrikom vode i ulaganje u smislu kupovine novih pumpi i novih cevovoda kojim ćemo moći da priključimo taj bunar sa postojećim bunarom i fabrikom vode. Ono što je kao novina jeste da smo prošle nedelje održali jedan tip radnog sastanka sa predstavnicima iz vodoprivrede, preduzeća vodoprivrede Ćuprija, gde smo dobili projekat, u stvari to je idejno rešenje zapravo, a naš je zadatak za sređivanje korita Kalinjičke reke u dužini od 2 km. Ono što je naš dalji zadatak jeste ulazak u postupak izdavanja
lokacijskih uslova. Nakon dobijenih lokacijskih uslova ćemo ući u postupak izdavanja građevinske dozvole da bi projekat mogao da se koristi i da bismo ušli iduće godine u izvođenje i tih radova koji su za našu opštinu od velikog značaja. Također smo prošle nedelje napravili radni sastanak sa agencijom koja je odradila idejna rešenja za projektovanje, za asfaltiranje ulica. Ukupno imamo odrađena idejna rešenja za 50 projekata za asfaltiranje ulica po svim mesnim zajednicama. Otprilike oko 2 do 3 ulice po svakoj mesnoj zajednici obuhvaćeno ovim projektom. Ono što je dalje naš zadatak jeste ulazak u izdavanje lokacijskih uslova i građevinskih uslova, a svakako ćemo ta idejna rešenja, odnosno projekte koristiti i za plan za iduću godinu za asfaltiranje kada govorimo o kapitalnim investicijama za opštinu Varvarin, tako da će se naći u budžetu za 2021. u razdelu kapitalnih investicija, a ono što, na što ćemo ići jeste da se ti projekti, obzirom da ih je 50, da se koriste i za konkurse ka ministarstvima, obično to Ministarstvo privrede koje raspisuje na početku godine konkurse na kojima bismo mi sa već izgrađenom projektnom dokumentacijom mogli da učestvujemo i na taj način da uštedimo naš budžet u smislu kapitalnih investicija, odnosno u smislu odvajanja sredstava za kapitalne investicije. Radovi na iskopavanju arterijskog bunara u Varvarinu su završeni, a preostalo je još da se odradi analiza vode od strane Zavoda za javno zdravlje i priključenje na gradski vodovod. Obavestio nas je predsjednik Saveta mesne zajednice grad Varvarin, Aleksandar Pavić. Završeni su radovi na iskupu arterijskog bunara za vodosnabdevanje za meštane opštine Varvarin koje koriste gradsku vodu. Iskupom ovog bunara rešit ćemo dugogodišnji problem, možemo slobodno reći više decenijski problem sa pijaćom vodom za sve meštane opštine Varvarin koje koriste gradsku vodu. Ovaj problem je najviše bio izražen u letnjem periodu, međutim, nadamo se da naredne predstojeće sezone do tih problema neće doći. Od ostalih radova koje trebamo napomenuti da bi bazeni došli do aktivacije, potrebno je Zavod za javno zdravlje iz Kruševca da ispita kvalitet vode, da se završe prilazni putevi i da se odradi betonaža bazena, što se nadamo da ćemo završiti ove godine i građani opštine Varvarin bit će snabdeti pijaćom vodom u 2021. godini, bez problema. U proteklih 10 dana u opštini Varvarin je izvršen obilazak svih zgrada i prostorija u vlasništvu opštine, kako bi se pregledalo stanje lokala koji se mahom nalaze u domovima kulture, a za koje će uskoro biti raspisan i javni poziv za davanje u zakup, rekao nam je pomoćnik predsjednice opštine Aleksandar Marković. Ovih dana smo u saradnji sa predsjednicima svih mesnih zajednica na teritoriji opštine Varvarin obišli sve domove kultura i pregledali sve lokale koji se mahom nalaze u njima. I napravili smo tačan uvid koji su lokali izdati, a koji nisu i u kakvom su stanju i koji od njih se trenutno ne izdaju, a ima zainteresovanih za iznajmljivanje. Planiramo da sprovedemo javni poziv za licitaciju, tako da ovim putem molim sve zainteresovane da se prijave za iznajmljivanje tih prostorija. Smatramo da ćemo na ovaj način još više uvećati taj priliv, a taj novac bismo uložili u sređivanje istih tih domova kultura, pošto smo tim obilaskom uvideli da na njima ima dosta oštećenja. Najviše su oštećeni krovovi i krovne konstrukcije na tim domovima, a uvećanjem budžeta ćemo to mnogo bolje i lakše uraditi. U organizaciji Vinarije Bačina vino, u prisustvu gostiju iz ambasade Kraljevine Švedske u Beogradu i predstavnika lokalne samouprave, proteklog vikenda organizovana je druga po redu kulturno-privredna manifestacija posvećena završnici berbe grožđa. Vina iz vinarije Bačina vino su na nedavno održanom međunarodnom takmičenju u ocenjivanju vina u Beču osvojila 3 medalje, 2 zlatne i 1 srebrnu, čime je odato veliko priznanje ovoj švedsko-srpskoj vinariji u centru Temničkog vinogorja. Pa evo, završava se još jedna manifestacija završne berbe grožđa u Bačini. Ovo je druga godina, ali je cilj da to nešto proširimo i da to bude tradicionalna berba.
u ovom kraju ipak imamo veliku tradiciju vinarstva i ljudi koji su se bavili vinogradarstvom, tako da ćemo pokušati da održimo to. Ove godine, 2020. berba je bila smanjena, ali je kvalitet naše grožđe ipak zadovoljavajući. Prošle i preprošle godine smo imali fantastične kvalitete, ali sada ćemo očekivati možda za nijansu slabije zbog obilnih kiša i ovo, ali opet mislim da će biti dobro i lepo vino na kraju. Na takmičenju u Beču smo poslali tri vina, dva su dobili zlato, jedno je dobilo srebro i bilo ko kako procenjuje, to je ipak neko priznanje da je naše vino dobro. Neko ga je primetio. Pa otprilike 60% ide za Švedsku, a onih resta se prodaje kod nas, ovde u Srbiji. Većinom u Beogradu, naravno, pošto je Beograd taj grad koji guta najviše vina ovde. Proizvodimo naše glavna proizvodnja je crvenih vina, znači vina koja su kupaža, tri različita grožđa, Cabernet Sauvignon, Merlot i Cabernet Franc. Imamo rosé koji je fantastičan ove godine, moj favorit, i imamo bela vina. Det här var ju en riktigt glad och trevlig överraskning att se den här fina vingården. Jag visste inte vad jag skulle vänta när vi har haft lite kontakter och pratat och blev inbjuden till den här lilla det lilla firandet av ert fina vin som har vunnit pris i vin också. Och det är otroligt spännande att komma ut så här på landsbygden och se verkligheten och se hur man producerar det goda vinet ni har i Serbien. Neverovatno iznenađena da nije očekivala ovo, jer ovo je stvarno bilo iznenađenje doći iz Beograda u našu malu vinariju i doživeti ovo veselje koje je danas bilo sa kudovima, sa folklorom, sa lepim programom. I iznenađena je koliko su vina naša ukusna i imaju svoj kvalitet. I kako kaže Anet, neverovatno nije očekivala da će ovo da dožive večeras. Skulle du vilja komma tillbaka till oss? Absolut. Jag skulle vilja se lite mer av byn och omgivningarna här också. Men framförallt så var det väldigt trevligt att få möta er. Och det är så roligt också att veta att det finns en svensk vinodlare i Serbien. Det kände inte jag till. Så det är jättekul. Pitao sam je da li bi se vratila kod nas. Kaže, apsolutno. To će i da se dogodi. Sve je bilo iznenađujuće, ali bi volela da vidi selo. Nažalost, večeras nismo imali prilike da vidi selo i okolinu i vinograde. I potpuno je iznenadilo da postoji neko iz Švedske koji se gaje vinarstvom ovde, bavi vinarstvom ovde u Srbiji. Nej, alltså, jag tycker det har varit helt underbart att komma hit och tack för att vi fick komma först och främst. Och vinet har smakat jättebra och jag tycker alla människor som vi har träffat här har varit helt underbara och det fina uppträdandet som ni bjöd på och den här skördefesten. Jag tycker ja, det har varit byn ser jättefin ut. Jag kan inte säga att jag har sett hela byn ännu, men allting, så jag skulle jättegärna också vilja se lite mer av vinrankerna och allting annat. Men tack igen, det har varit jättefint. Juanet kaže da je za njoj isto bilo veliko iznenađenje gde je došla i šta je doživjela. Kao prvo, ljudi su ovde fantastično primili, svi su bili ljubazni, doživjela je jedan lep program, kulturno-umetnički program, ples, vino je po njenom ukusu i tako da bi ona isto doživjela da vidi Bačinu kao selo, malo šire i vinograde i okolinu oko ovde.
kojima. I doći će opet ona, du kommer väl tillbaka? Jag kommer absolut komma tillbaka hit och det är så roligt att veta att vi har en svensk som jobbar och håller på med vin här och producerar vin. Och överhuvudtaget att det finns flera saker i byn som man kan komma och titta på, som även det här med osten. Ja. Tokom večeri su ipak imali i priliku da dožive, da probaju domaće sirove iz domaćinstva Zorana i Slavica ovde u Bačini. Tako da sve je bilo iznenađujuće i neke stvari mora da se ponove. Moraće da dođu opet da probaju sir, vino i da vide selo po danu i okolinu. Manifestaciji su prisustvovali i zamjenica predsjednika Skupštine opštine Varvarin Jelena Vesić, šef kabineta predsjednika opštine Dušan Dragičević i predsjednik Saveta mesne zajednice Bačina Vladica Filipović, dok su u kulturno-umetničkom delu programa nastupili kulturno-umetnička društva Boki 4. juli iz Paraćina i Moravac veterani iz Ćićevca. U prostorijama Sportskog saveza opštine Varvarin, ove godine nešto kasnije nego ranijih, a zbog pandemije koronavirusa koje je polovinom marta meseca prekinula sve aktivnosti, organizovan je prijem i uručena su priznanja najperspektivnijim mladim sportistima u 2019. godini, kao i nagrada za najboljeg sportskog radnika opštine Varvarin u 2019. godini. Danas smo se okupili u prostorijama Sportskog saveza da za 2019. godinu dodelimo medalje za najperspektivnije mlade sportiste i najbolje sportskog radnika u 2019. godini. Za najboljeg sportskog radnika medalju je dobio Dražen Simonović, a za najperspektivnije sportiste to su naše mlade karatistkinje Jelena Stevanović, Zorana Boškovac i Anđela Milojević. Zovem se Zorana Boškovac, treniram već 6 godina u karate klubu Temnić i srećna sam što sam dobila medalju za najperspektivniju sportistkinju 2019. godine. Ja sam Jelena Stevanović, treniram već 5 godina u sportskom klubu Temnić, košarku, i jako sam srećna što sam dobila ovu plaku. Naša opština će činiti i dalje sve u skladu sa svojim mogućnostima da finansira sport i stvara bolje uslove za razvoj sporta u našoj opštini. Tako smo činili i ranije i tako ćemo raditi i u narednom periodu. Čestitam sportistima na dobrim rezultatima, osvojenim nagradama i priznanjima i želim da ostvare što bolje rezultate u narednoj godini. Ja sam Dražen Simonović, dobio sam nagradu za najbolje sportskog radnika u opštini Varvarin ispred Sportskog saveza za 2019. godinu. Iskoristio bih takođe ovu priliku da se zahvalim opštini Varvarin koja pomaže sport i sve sportske klubove kao i svu decu koje se bave sportom. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin, koju regionalna televizija Kruševac realizuje uz podršku opštine Varvarin, a u okviru sprovođenja projekta kojim se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Varvarin.